reakcije, nema zaleta, nema ništa. Krećemo, trojica u autu, Čirok. Ovo je boza prepreka za ovakvu ljutu mašinu. Pravo da vam kažem, ovo je najbolji off-road i najspremniji džip koji postoji i normalno vozač. Lepi bata koji nikad se ne predaje. Moto mu je never give up. To ni radrovali, jer to pošteno, brate. Pogledaj na šta liči posle njih.